nedelje. Šit nedelje. Ajde, Trubo, živeo ti meni 100 godina. Ajde, Džambo Čep, živeo ti meni 70 godina. Dobro, Trubo, a što 70? Pa kako što? Pa ti znaš da sam ti ja uvek želeo najbolje u životu. A, dobro, al ajde na X. Oba. Samo, Džambo Čep, da znaš, u buduće neću kerozin da pijem iz krigle. Ma, Trubo, ne bi ni ja iz krigle, ali znaš kako je? Ovdje u ovom našem bifeu nema kanistera, pa moramo iz krigle. Hoćemo li po još jedan ljuti kerozin? Ja bih prešao na ljuti antifriz. Čisto da razbijem maler malo. Odlično. Miro, daj nam ljuti kerozin i ljuti antifriz. Ajde, odmah. Što dupli? Što dupli? Džambo Čep, da ne preteramo sa gorivom. Znaš da nam emisija ide za sat. Za sat vremena? Da. A u što vreme leti? Kao ja kad se kao ja kad se natankam kerozinom. Slušaj, znaš onu reklamu? Letite avionom Džambo Čep. Misliš na onu reklamu svaki Džambo Čep svome jatu leti, a? Ne mislim, Trubo, ali dobro, to je bilo to. Nego, Trubo, da sam ono htio da te pitam, da, koja nam to emisija počinje za sat vremena? Džambo Čep, pa naša emisija, Šit nedelje. Šit nedelje. Pa to je ona emisija u kojoj ja uvek sviram i pevam sa svojom omiljenom grupom Mračni prolaz za vozove kroz planinu. A? Jeste, to je emisija u kojoj ja ponekad sviram i pevam sa svojom omiljenom grupom od ponekad do ponekad. Dobro, stani. Čini mi se da znam ko vodi tu emisiju. Da li mogu da pogađam 3 put? Možeš, Džambo Čep. Evo ti pištolj, pogađaj. Duca Mraković. Ladno si je promašao. Zoran Demodli. Za malo. Džambo Čep. Pravo u čelenku, ljubi ga Truba. Trubo, nema bre po obrazu s jezikom, zamrsit ćeš mi bradu. Izvini, da li si ti Džambo Čep, voditelj nadaleko slušane emisije Šit nedelje? Ja sam glavom i bradom, a koji si ti? Ja sam tvora Buljon, anonimni pesnik, pun sebe. Pun sebe, dobro, a što si pun sebe? Pa zato što imam 105 kila, zato sam pun sebe. More, nešto si mi poznat. Da ne sviraš možda u nekoj grupi, a? Pa ne znam da li ste čuli za onu grupu Buljon. Buljon. Trubo, da li smo nekad čuli za grupu Buljon? Čini mi se da su jednom bili gosti Zorana Demodlija u Vibratoru. Znaš onu njegovu Debo top listu? Znam, tačno. I ti bi sad tvorao sa svojom grupom Buljon da pevaš u emisiji Šit nedelje u kojoj ja pevam, sviram i vodim je, jeli? Pa taman posla. Ja bih kao anonimni pesnik da govorim svoje anonimne stihove, da vam odrecitujem jednu pesmu. Ajde, pokloni se i počni. Pa i sad. Za budalu ujela me pčela, pa je zato lepa i debela. Za budalu ugrizla me mačka, zato nije dovoljno dugačka. Za majmuna pecnula me zmija, pa se zato jadan i savija. Ukručeno i pomalo krivo, stoji moje sunđerasto tkivo. Mala moja, drži moj palamar, da ti ne bi pripalio šamar. Kako ti ovo izgleda, a? Pa nije loše, samo malo naginje na politiku, mislim. Da, znaš, i meni malo naginje na politiku. Tvoro, imaš li ti neku pesmu ovako, neku pesmu ljubavnu? Imam, pa i sad. Dobro, nemoj sad. Reći ćeš je u domu maloletnika i ostale napredne delikvencije direktno u program. Pa ću onda ja na licu mesta da odlučim da li će to ići direktno u program. Jeli, hoćeš jedan šestodupli ljuti kerozin? Ko sa džepom nije, bolje da ga nije. Ko sa džepom cirka, propada mu svirka. Ova ti je dobra. A sad, ajde, živaj. Trubo, koliko još ima do početka emisije? 4 sekunde, 3, 2, 1. Džambo Džep, veži se, polećemo. Op!
nedelje. Šit nedelje. Posle dužeg vremena, jedan šit u kamernim uslovima. Iz tehničkih razloga nismo mogli da obavimo živi šit nedelje iz našeg studija, pa smo u krajnjoj liniji primorani da to učinimo ovde, u kamernoj ateseri Doma maloletnika i ostale napredne delikvencije. Vidimo se ponovo u studiju iduće subote, onako u punom sastavu, punoj snazi i punom raspoloženju. A sad, pa da, prošle subote izabrali ste šit nedelje gde je pobedila grupa Mračni prolaz za vozove kroz planinu. Pa, ajde da ih čujemo posljednji put ove nedelje, pre nego što ih čujemo prvi put iduće nedelje. Sada ću ja na moment da prestanem da budem voditelj, pa ću da budem pevač. Cigaloma, saj cigaloma, saj cigaloma. Skupio sam đuture, vraću iz pičuture, da se malo kucnemo, pa da mnogo kucnemo. Kad sam pijan kao šep, život mi izgleda lep. Kad sam trezan sam da ja, malo sam bez zezanja. Kad sam se nacvrcao, ja sam pošan drcao. Kad sam se nacvrcao, ja sam pošan drcao. Hvala. Nemojte napuštati salu, još nije gotovo, mi ćemo svirati opet. Hvala. Ili, Burazere, jel to bio onaj Čabrinko Grokvić, majke ti? Jeste bre, to je bio on. Samo znaš, malo je pustio bradu da ga obožavatelji ne bi prepoznali na ulici, znaš. Što lepo peva, bre, svaka mu čast. Jeste. Znaš da, kad dođe kod mene u Gornju Gredu, ima da ubijem prase, pa šta budne. Hej, Komino, molim, koji ti je ovaj, nešto te slabo čujem, šta kažeš? Šta si me pitao sad? Da ti kažem, bre, da li si ti normalan čovjek, da te pitam onako, Ja te pitam, ko je ovaj, bre, jebote, ovaj ovde? A, taj, pa to mi je neki rođak iz unutrašnjosti, čoveče. Stani, bre, Komino, kako iz ove unutrašnjosti? Pa zar mi nisi pričao da potičeš iz malograđanske porodice? Ma potičem sam, ovaj mi neki vanbračni, znaš ono kad ujak bio na godinu dana na terenu, znaš ono, pričao sam ti čoveče, pa kao ne sećaš. A, kje ti? Što si ga doveo ovde? Ma pusti me bre, Sarmo bre, navalio da gleda ovo po selu u 9:30, pa sam morao da ga dovedem ovamo. Čekaj, stani, pa ovo nije po selo nego šit nedelje. Po selo je sutra, znaš. Nemo sereš. Jo, kako si neobrazovan je. I kako sad da džeparimo kad ti je tu rođak? Kako je Some jedan glupi? Pa lepo, Some, lepo. Prvo ćemo njega da izbudarimo, pa onda idemo dalje. A, dobro, onda nisam znao što mi ne kažeš redosled slet reći. Usto si ti glup, bre, Samo, bre. Hvala. Dobro, to je bilo to. A sad, pa da, sada vidim ko su polufinalisti šita nedelje. Iz studija se javlja kolega Truba, koji je u punom sastavu, punoj snazi i punom raspoloženju. Izvoli, Trubo. Koliko čujem ovde sa mog šanka, temperatura polako raste. Telefoni neprekidno zvocaju ovde za šankom i svi pitaju Miru stjuardesu ko su polufinalisti. Pa ovako, 5. mesto sa minus 74 glasa zauzima grupa Usmereni metalci sa pesmom Tako ti je mala moja kad bije heavy metalac. Majstore. 4. mesto i minus 40 glasova ima grupa Frankie Goes to Holiday Inn i pesma Noćas je ko zeleni orkestar pun mesec iznad Bosne. A na 3. mestu iznenađenje. Grupa Mračni prolaz za vozove kroz planinu i pesma Skupio sam đuture, braću iz pičuture. 0 glasova. Čekaj, Trubo, kako bre 0 glasova? 2. mesto i 1 glas, grupa Kvar i pesma To ostrvo poredim sa školom. Joj, gde me nađoše, joj. A na 1. mestu Bajata. 3 glasa, pesma Ba Bam Bam
Ja sam te upucao i neću ništa da znam. Dobro, nemojte se pretjerano radovati time što je Bajata prvi. Moguća su svakakva iznenađenja, na primjer da grupa koja je treća na kraju bude prva. Tako je. Od sada pa idućih 3 minuta primamo vaše glasove. A za to vreme ovdje u domu maloletnika i ostale napredne delikvencije nastupaju balerine koje primaju, takozvane prima balerine. Naši stalni gosti, baletska grupa Seris. Tako, sad desnu ruku gore, tako. Ajde sad obe ruke gore, kao kad berete kokos, tako. Dobole. Ne nogom u bubanj. Odlično. Ne obe noge gore, pašćeš, ne obe, kasno. Ima li u sali nekog doktora? Doktore, molim vas, javite se. Čekamo vas na polju. Dobro. Bila je to naša stalna gostujuća baletska grupa Seris. Hvala grupi Seris. Aplauz. Hvala i vama, doktore. Burazere, je li ovo ona grupa baletanki što stalno igra preko televizije u onu seriju Flog parada? Jeste, rođače, jeste. Odmah se vidi da si ti dobro dezinformisan, a? Bre, pa znaš šta, samo jedna od njih da dođe kod mene u Gornju Gredu, pa da ju pokažem šta je pravo popišano seno. Koje bre popišano seno? Burazere, Miris popišano seno. Zar nisi čuo za njega? A, popišano seno, čuo sam. Samo ja koristim drugi miris. Pa koji, bato? Oznojaž. Ej, Komino, Molim. čuti, vidi Soma, šta zveriš? Jesi izbunario rođaka? Molim. Jesi izbunario rođaka, kažem? Hvala Bogu da sam ga izbunario. I što si našao? Ništa. 3 dugmeta. Nigde rajfer Jo, sluša. blago tebi. Pa čuti. Šo mi blago? Ej, ja bunario onog tamo pankera, vidiš ono tamo? Ne ono tamo, Some, gledaj onamo tamo. Onog slinavog, jel njega misliš? Ej, kad sam mu zavukao ruku u džep i sad ćem se nažiljati, evo ti kako me bolelo, znaš? Nemo se. Ej, sreća je što sam vakcinisan protiv tetoviranja, pa mi nije došlo do infekcije, znaš? Dobro. A sad pogodite ko sad nastupa. Da čujem. Pravi siljak se. Daj si ga loma! Tako je. Sad nastupa Lepi Pepi dečko. Lepi Pepi, izvoli. Hajde da se zezamo. Devojčice, gore ruke. Ja sam Lepi Pepi dečko. Da li vam to nešto znači? Dobro. Ovi aplauzi i skandiranja rečito govore koliko si ti omiljen, naročito među osobama lepšeg spola. Šta sam teo da te pitam? Da. Koliko sama pojava žene kao bića tebe inspiriše u tvom stvaralaštvu? Žena, ah te žena. Žena kao žena. Svaka žena je kao jedno biće i kao jedan nižan cvit. Žena je nešto univerzalno. Ženu treba voleti i kao ženu, i kao biće, i kao cvit. Ovaj svet bi bio prazan kao prazan cvet bez žena. Žena od kojih je svaka po jedan cvet, jer žena je žena. Ja ženu i ženu kao biće posmetram sa svih strana. Ženu treba voleti i kao ženu, i kao biće, i kao cvit. Dobro. U krajnjoj liniji slažem se sa tobom da je žena žena. A sad, šta sam teo? Pa da, nedavno si izjavio da si ti prvi muzičar na svetu. Koliko u tome ima istine? To je jedna velika laž da sam ja tako nešto izjavio. To je napisao jedan novinar koji nije bio žena kao takva. Ja nisam prvi muzičar na svetu. Ja sam ispred svih muzičara na svetu. Ja sam nulti muzičar.
Zato ću vam sad odsvirati jednu pesmu koju sam posvetio jednoj ženi kao takvoj. Gore ruke svi, peva lepi Pepi do dečko. Dajmo svi, hajde da se zezamo, gore. Kad je bilo oralno, sve je bilo moralno. Aha, kad je bilo analno, možda malo banalno. Aha. Jugoslovenka. Aha, kad je bilo klasično, bilo je fantastično. Aha, kad je bilo perverzno, aha, nije bilo bezvezno. Aha. Jugoslovenka. Aha. Moralno posrnula. Opet se prevrnula. Moralno je posrnula. Opet se prevrnula. Jugoslovenka! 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 Je li Burazeru? Je li ovo bio bre onaj Dmitar Čirić i ona njegova pesma jednom kad se zatreskaš kidulek? Jeste bre rođače, jeste, to je bio Dmitar Čirić i ta pesma, jeste. A u bre što se promenio, bato. Ma što, da. Slušaj bre, kad bi došao kod mene u Gornjoj Gredi, neki ga ne bi prepoznao. A, ne, jeste, on farbuje kosu, temperama. I kad priča bre, kako da ti kažem, ne naginje na bosanski opšte. Ma, folira se čovječe, Komino! folira se. Komino! A, Hoće možda da peva danas onaj Debilko Đulovski. ko je bre Debilko Đulovski? Ma onaj, kako se... Znaš bre, onaj što peva ono u grupi Strava i užas, ono. Ko je bre grupi Strava i užas? Kako si glup čovjek je, mnogo si glup. Slušaj bre, Sami, nemoj da me zezaš. Čekaj bre, pa onaj što je preigrao u grupi Crveni sjaj, pa je u prelaznom roku prešao da peva u grupi Strava i užas, onaj. A, pa da, što ne kažeš bre, pa Debilko Đulovski bre. Mnogo si glup je. Pa čekaj bre, što nisi odmah rekao da je Debilko Pa nije Đulovski? mogo mi pali na mozak njegov. Pa je on, znaš šta, on neće da dođe. Neće, uopšte neće da dođe. Otišao je sa grupom na nizijske pripreme i neće da dođe. Neće, a? Nego, oslušaj be sad, jesi bunario ti nešto? A ništa, ništa. Samo ovaj Čekić, ovaj više mi pade na nogu. Ko bre Čekić? Koga si maznuo Čekić? Od onog tamo, vide gledaš, uvek gledaš tamo pogled, onog tamo. Pa viš da gledam onu bre kokošku bre kako da... O, živa si, majke mi... Čekaj bre, koji Čekić? Onaj tamo Čekić. Onog bre od tamo. Aha, pobrekao sam ovdje stranicu. Dobro, u redu, onaj Čekić onda, bez veze. Pa od onog tamo some vidiš ono što, vidiš, taj, pa pored njega onaj što maše francuskim ključem. Vidi stvarno. Čekaj, ono Francuz, jeste francuski. Vidi stvarno, pravi heavy mentolac bre, majko. Jo, vidiš što je strano, pazi. Dobro, to je bilo to. A sad, grupa Viktorija Veličanstvena. Izviri, koja je ova emisija? Ovo je šit nedelje. Šit. Tako je, ovo je šit nedelje. Šit. Pa makar je šit nedeljno. Grupa Viktorija Veličanstvena.
Moj se ortak roka u venu, ovih dana platio je cenu. Kad se predoziro, on se pa dosiro. Sad na nebu enoga, jaše konja beloga. Nekada je Horst šmrkao kroz nos. Nekada je Horst šmrkao kroz nos. A sada je debelo, navuče na belo. A sad je debelo, navuče na belo. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Nekada je koš šmrkao kroz nos. Nekada je koš šmrkao kroz nos. Dobro, bila je to grupa Viktorija veličanstvena. A sad, samo trenutak da vidim ko je sad, pa da. Sada zovemo kolegu Trubu u studio da vidimo kako nam stoje polufinalisti. Odmah da kažem ono što je najvažnije za naše slušalce. Grupa Mračni prolaz za vozove kroz planinu pala je sa 3. na 2. mesto. Na 1. mestu je i dalje Bajata. Dobro, tražili ste Bajatu, slušajte ga Bajatu. Grupa Bajata i konstruktori. Bajata, gde je Bajata? Bajata, gde si? Ako neko vidi Bajatu, moli se da ga pošalje na binu zajedno sa konstruktorima. Ili možda hoćete da vam umjesto njega eventualno svira vaša i moja omiljena grupa Mračni prolaz za vozove kroz planinu. Znači, hoćete? Sarmo, šta bre ovi sve vreme skandiraju, ništa mi nije jasno. Pojma nemam Kovino, ali koliko sam ja razumeo, hoće nešto Bajatu, pojma nemam. Pa što ne uzmu sendvič za šankom? A što mene pitaš Some, ja što ne uzmu sendvič? Dobro, Trubo, ima li nekih vesti od Bajate? Ima, on se upravo javio, dao svoj glas za grupu Mračni prolaz za vozove kroz planinu i onako usput rekao da ne može da dođe. Čekaj, zašto ne može da dođe? Pa koliko sam ja shvatio, Debeljko Gulajić ovih dana snima film o bici za Beograd, pa je porušio sve mostove na Savi. Pošto Bajata stanuje u Zemunu, on za sada još ne može preko vode do slobode. Dobro, eto, čuli ste, poštovani gledalci, Bajata ne može da dođe, ali zato je tu... Ko? Tu je, pa da, grupa Kurajber iz Niša. Pozdravimo ih aplauzom. Može li to jače? Dobro, pored mene je basista grupe Kurajber Sosa Bezlale. Soso Bezlale, kako prolazi vaša ploča o selidbi ptica selica sa juga na sever? Odlično. Čak su nas pozvali iz Jugoslovensko-dramsko pozorište da gostujemo u jednu njihovu predstavu. Izvini, u kojoj predstavi? Pa u predstavu se obe. Dobro, grupa Kurajber iz Niša. Nema više trte mrte, svi odoše preko crte. Traže azil i slobodu, da slobodno puste vodu. Nema više trte mrte, svi odoše preko crte. Uplašeni i bez daha, upišali se od straha. Na sve strane preko grane, na sve strane preko grane. I ja spadam među proletere, svaki od nas bida sebe.
šta ću kuću i imanje, kada nemam svoje sranje. Bre, Boga ti, znaš šta? Kad bih došao kod mene u Gornje Gredi sa ovoliku kosu što sad ima, mi bismo ga, mislim, Šta? mi bismo ga voleli tako dugokosog i Komino! Šta je, Sarma? Lago si me da si ovog tvog rođaka skroz izđepario. Znaš šta sam unašao u zadnjem džepu? Šta? Tiše priča, šta? Znaš šta sam unašao? Sliku Svesne Pitonac. Nemo se reći. Ja sam, časno reći. Pa ti si sad marksista, bre, imaš kapital. Čuvaj to koče u glavi, ko čelik iz zenice oka svoga. Pa to možemo sutra da uvalimo za 3 kile, bre, Za 3 kile? 3 kile, bre. Pa gde kereti to za 3 kile, bre? Pa some kad bude po selo u 4:30. Pa daj, ne, si ti normalno, bre, čovječ. Dobro. A sad, pa da, sad je tu, kao osveženje, anonimni pesnik Tvora Buljon. Moli se Tvora Buljon da uniđe, da mu ne bi vratili mafijsku knjižicu. Čekaj dok jeca. Bolje vas snošao. Dobro, da, to je bilo to. Šta sam ono teo? Pa da, a sad, anonimni pesnik Tvora Buljon sa spletom svoje narodne ljubavne poezije. Čuči Mara na jednom kamičku u potoku oprala je Ruke! Dragi Dragoj Hita, digla mu se Ruka! Od tvoga dodira kita mi eksplodira. Hej, Komino, šta je? Ovaj što je recitovao, nešto mi je poznato, dakle ga znam, ono... Misliš na ovog što je recitovao sa štapom i što čopa, a? Jeste, mislim baš na ovog, na Tvoru Buljona, onog što je recitovao sa štapom, znaš ono... Pa znaš ko je to? Ko? Pa hokejaš Partizana. A da li je moguće? Čim ima štap i čopa, mora da je hokejaš Partizana. Pa nego što... Dobro, hoćemo još muzike? Da li hoćemo još muzike? Znači, hoćemo. Grupa Džakanta. Pored mene je vokalni solista grupe Džakanta, Idži Papas. Idži, upravo je pre godinu dana izašla vaša nova ploča. Kako se zove vaša nova ploča? Zove se Bomba u mudima. Prvih 10 gledalaca koji uhvate bombu koju sada bacim, dobit će po jedan primjerak naše nove ploče Bomba u mudima. Hvatajte! Dobro, odlično. To je bilo to. Grupa Džakanta. Teče reka ponornica, po njoj pliva podmornica. Mornari nemaju šibi, cu da pale čovečiju ribicu. Ja imam bombu ljudima, ja imam bombu ljudima, samo za dvoje. Ja imam bombu ljudima, ja imam bombu ljudima. Teče reka ponornica, po njoj pliva podmornica. Mornari nemaju šibi, cicu da pale čovečiju ribicu. Ja imam bombu ljudima, ja imam bombu ljudima, samo za dvoje. Ja imam bombu ljudima, ja imam bombu ljudima. Nedelje. Šit nedelje. Vratite nam ruke, vratite nam ruke, vratite nam ruke,
Dobro, odlično. To je bilo to. Grupa Džakanta. Hvala. Jebi fol, pobjednica Blesama 86. Sa kojom si ono pesmom povedila na Blesamu, jebi? Ćao! Wow! Pobedila sam sa pesmom Zanela sam, Bog je dao, rodila sam petorke. Wow! Au, jebote Bog! Kako je tvoja pobjeda odjeknula u Egiptu? Inšala, stiglo je nekoliko telegrama iz Kaira i jedan paket. Paket? Dobro. A reci, šta je bilo u paketu? Konopac, da imam gde da sušim pelene. Jebi fol! Još mi reci, ko je otac pesme Zanela sam se, Bog je dao, rodila sam petorke? Proliver Kandić, on mi je tu pesmu obećao već 6 godina. Dobro, molio bih publiku da se utiša, da ne bi probudila petorke. Jebi fol, izvoli. Hvala. Prohladno je i kiša rominja, prema meni si spao svinja. Rekla sam u očajanju, znaš ja sam u drugom stanju, a tebi i duša i telo vrište. Nećeš, baš nećeš to derište, a tebi i duša i telo vrište. Nećeš, baš nećeš to derište. Prohladno je i kiša rominja, prema meni si spao svinja. Rekla sam u očajanju, znaš ja sam u drugom stanju, tebi i duša i telo vrište. Nećeš, baš nećeš to derište, a tebi i duša i telo vrište. Nećeš, baš nećeš to derište, a tebi i duša i telo vrište. Nećeš, baš nećeš to derište. Dobro, to je bila, ko? Pa da, to je bila jebi fol. A sad, gore ruke, ajmo svi, aplauz, gore ruke, hoćete još muzike? A sad nastupa Nezdravko Ćorkić. Kolega Džambo Čep, samo trenutak. Upravo smo iz Ohrida dobili pismo od Nezdravka Ćorkića u kome nas obaveštava da neće moći da dođe. Dobro, a zašto? Pa, posle turneje po Makedoniji zadržali su ga obožavaoci. 3 dana im je delio autograme, pa je zakasnio na aeroplan, a i nešto je oboleo. Koji mu je? Hoću reći, šta mu je? Pa, pati od zatvora, a i duša ga boli. Komino, šta je ovo u posljednje vreme? Svi nešto pate od zatvora, svi ono nešto. Nemam pojma, Sarmo, izgleda da neka epidemija. Baš izgleda je. Jeli, bato? A jel ovo je Nezdravko Ćorkić, ono što peva onu pesmu Siroma sam, ali volim da živim, jel to on beše, a? Jeste, rođače, jeste, to je onaj što peva Nezdravku pare uzeše na ohridski te izvori, znaš? Pa čekaj bre, da Nezdravko dođe kod mene u Gornjoj Gredi i otpeva mi tu pesmu, zalepio bi mu 10. jadarku među oči. Dobro? Jebeš mi mater. Dobro, ko nema para, bez njega se može. Idemo dalje. Trubo, kako stoje polufinalisti? Ovako, situacija se zaoštrava. Bajata je pao sa 1. na 17. mesto. Frankie Goes to Holiday Inn je sa 4. mesta pao na 17. To jest 74. mesto. A usmereni metalci su ispali sa liste pošto im je prošao raspust pa moraju da uče. Dobro, dakle, u trci su ostale samo 2 grupe. Tako je.
U superfinalu mrtva trka između mračnog prolaza za vozove kroz planinu i grupe Kvar sa po 4 glasa. Mislim da je vreme da prisutni u domu maloletnika i ostale napredne delikvencije odluče kome će dati 1000 glasova. Dobro, čuli ste? A sada da vidimo ko glasa za grupu Kvar. Dobro, a sad pa da, ko glasa za grupu Mračni prolaz za vozove kroz planinu? Trubo? Da? Ko je bio glasniji? Pa meni se čini da je nerešeno. Da probamo još jednom. Dobro, čuli ste? Glasat ćemo još jednom. Ko glasa za grupu Kvar? A sad, ko glasa za grupu Mračni prolaz za vozove kroz planinu? Čini mi se da su navijači grupe Kvar bili za nijansu bučniji. Dakle, u vođstvu je grupa Kvar sa 1004 glasa, a odmah za njom je Mračni prolaz za vozove kroz planinu sa 4 glasa. Naravno, ništa nije gotovo, sve je moguće. Imate još 15 minuta da obrnete situaciju ako pozovete broj 185-285. A dok klinci iz moje ulice to upravo rade, mislim obrću situaciju, nastupa grupa koja vodi u superfinalu. Grupa Kvar! Prošao sam sito i rešeto, moj prethodni život nije bitan. Ponovo sam među vama, eto, uspešno sam tamo prevaspitan. Dospelo poredim sa školom, u životu veoma mi znači plavi Jadran i moj kamenolom. Oko mene moji vaspitači, telo puno modrica, čeka plava Marica. Telo puno modrica, čeka plava Marica. Dobro, do proglašenja šita nedelje ostalo je još samo 8 minuta. Taman toliko da čujemo i grupu Zeleni orkestar. Nošo mi te volimo, nošo mi te volimo, nošo mi te volimo, nošo Mrtva šibnu sloboda narodu. Dobroveče Čika Džambo Čep. Dobroveče svim čikama u sali. Dobro, vjerojatno ste ga prepoznali. Ovaj dečko u zelenoj pionirskoj marami pored mene je Mali Noša, pevač grupe Zeleni orkestar. Nošo, reci nam, šta ima novo? Ništa. U stvari ima, juče sam dobio 4 iz domaćinstva. Bravo, odlično. Ja sad idem za šank da to proslavim, a vi za to vreme otplavite neku pesmu sa nekog vašeg budućeg albuma. Hoćemo Čika Džambo Čep. Samo ako biste bili ljubazni da mi date hoklicu da se popnem na nju, ne mogu da dohvatim mikrofon. Dobro, evo ti hoklica, ajde polako. Slobodan sam kao ptica na grani, slobodu mi dali partizani. Ne pitaj me na čijoj sam strani, ja sam tamo gde su partizani. Od dušmana ko će da nas brani, branit će nas hrabri partizani. Da mi glupo ne prolaze dani, posao će mi dati partizani. Moju decu ima ko da hrani, ne brinem se, tu su partizani. Moju decu ima ko da hrani, ne brinem se, tu su partizani. Ne brinem se, tu su partizani. Čika Džambo Čep, jel mogu da vas zamolim nešto? Možeš, Nošo,
Samo pazi da ne padneš na kuklice. Ja sutra odgovaram muzičko kod učitelja Ćazima Gljivice, pa dok sam učio komponovao jednu pjesmu posvećenu njemu. Jel mogu da je otpevam? Dobro, možeš Nošo, ali brzo. Za 3 minuta treba da proglasimo šit nedelje. Evo, brzo ću ja, brzo sam ja. I iz fizičkog imam 4. Ispod tvoga lepog oka pomodrela šljiva šljivica. Tako ti je mala moja, kad ljubi Ćazin gljivica. Bubreg sam ti odvalio, to je tvoja krivica. Nemoj da me zajebavaš, ja sam Ćazin gljivica. Ovaj Halid je vokalni invalid. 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 Kad je došla hitna pomoć, još si bila živa živica. Kada pijem, onda bijem, takav ti je Ćazin gljivica. Leša nosi mutna Bosna, vidi kako pliva plivica. Tužan sedi u zatvoru, naš drug Ćazin gljivica. Ovaj Halid je vokalni invalid. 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 Jeli burazire, je sad treba da proglase ovaj šit ovog, mislim, po selu u 9:30? Jeste, rođače, jeste. Sad će da ga proglase. A bre, slušaj, ako ne bude leva mrena, ima da presvisnem. Ma neću živ da se vrnem u moju Gornju Gredu i gotovo. Kominov, šta smo izžeparili? Tiše bre malo, šta smo izžeparili? Sad čekaj da pogledam u kesu. Ajde, gledaj brže, samo mi jedan. Ovako, nemoj da me gulaš, 1 čekić, 2 zihirne, 3 dugmeta i 4 žileta. Dobre, ej, samo to, a? Samo to, Ja kad dođem kući neću smeti Ćaletu da pogledam u oči, majke mi. Dobro, evo, kucno je čas da, pa da, sad ćemo da proglasimo šit nedelje. Trubo, izvoli. Hvala. Ovih 15 minuta, moram priznati, telefon se usijao od vaših poziva. Šit nedelje je, u stvari, prvo da kažem da je vice šampion šita nedelje. Vice šampion šita nedelje je grupa Kvar, koja je ostala na 1004 glasa. A šit nedelje, veliko iznenađenje je grupa koja je, zahvaljujući vašim glasovima i posljednjih 15 minuta, grupa Mračni prolaz za vozove kroz planinu, koja je dobila 2.743.000 vaših glasova. Odlično, dakle čuli ste, šit nedelje je grupa za vozove kroz planinu. I pošto smo mi već spremni, čujte nas još jednom. Skupio sam čuture, braću ispit čuture, da se malo kucnemo, pa da mnogo kucnemo. Kad sam pijan kao žep, život mi izgleda lep. Kad sam trezan sada ja, malo sam bez zezanja. Kad sam se nacvrcao, ja sam pošandrcao. Kad sam se
cvrcao, ja sam pošao trucao,